ja hoću najpre da kažem bez ikakve ograde, lične, da smo imali odličnu komunikaciju sa svim ministarstvima. Ja sam se sa ministarkom čuo odmah te večeri kad je incidentna situacija nastala, naravno i tokom jučerašnjeg dana i ne samo sa njom. Videli ste da je ujutru bio tu ministar Goran Vesić kao nadležni ministar za saobraćaj, bila je ministarka Dana Grujičić, ministarka zdravlja, čuo sam se i sa ministrom unutrašnjih poslova i sa načelnikom sektora za vanredne situacije. Dakle, nije najvažnije da li su oni fizički tu, nego da li znaju informaciju, da li imaju informaciju i da li nadležne institucije rade svoj posao. Mogu da vam odgovorim na sva ova pitanja i posle ovog komentara želim još jedan komentar. Ja sam se kao gradonačelnik i komandant štaba za vanredne situacije našao u potpuno jednom novoj ulozi, u jednoj situaciji koja je potpuno nepoznata za nas i zahvaljujući sektoru za vanredne situacije i saradnji sa Ministarstvom unutrašnjih poslova mislim da smo blagovremeno reagovali i da i dalje radimo dobro. Ko uklanja ovu opasnu kompoziciju? Formirana je ekipa u okviru Ministarstva za saobraćaj koja će koordinirati zajedno i sa Eliksirom iz Prahova i sa Cargo Srbijom, transporterima i sa odsekom za infrastrukturu Železnice Srbije i oni prave redosled koraka za uklanjanje ovih vagona, odnosno ovih cisterni. Mi nećemo ukidati vanrednu situaciju sve dok se ti vagoni potpuno bezbedno ne uklone. Nije naša uloga da koordiniramo akcijom uklanjanja, nego da upravljamo vanrednom situacijom. Kao što ne mora ministarka da zna da li se uzrukuje voda i kako, nego da naloži institucijama da uzrukuje voda. Vaše pitanje, ko je bio dužan za pretragu terena? Kako je izgledala pretraga terena? To se desilo... I kako se desilo da je ovo telo bilo tu? To se desilo uveče, negde u 17:30, mrak, oblaci, dima i magle, konsultacija sa Ministarstvom unutrašnjih poslova o tome da je nebezbedno da bilo ko pristupi tamo, i načelnik za vanrednu situaciju je meni lično rekao, Vladane, dolazi ekipa iz Niša, opremljena da može da zaštiti sebe, jer u tom trenutku morali ste da zaštitite i ljude koji će prići tom mestu, dakle sa adekvatnom zaštitom, sa odelima, sa opremom zaštitu disciplinih organa. Upotrebili su tada dron, termovizijske kamere, tu je načelnik MUP-a, nažalost oni retko imaju mogućnost da se vama direktno obraćaju, to su njihove procedure, ali termovizijske kamere i radilo se na edukaciji ljudi, svih ljudi koji su tamo došli u dodir sa opasnim materijama i koji su bili na autoputu. Sutradan je novinar po meni neovlašćeno pristupio terenu i čak ugrozio svoj život i to telo bi bilo nađeno tog jutra. To govorim sad i u ime ministarstva za vanredne situacije i unutrašnjih poslova. Nažalost, imamo dva smrtna slučaja, i kažem nažalost zaista, i takođe u usmenim razgovorima sa načelnikom za vanredne situacije na osnovu nekih prethodnih iskustava u takvim situacijama mogle da bude, da ne daj Bože, više desetine žrtava. Nažalost, kažem, imamo dva smrtna slučajeva. Obdukcija će potvrditi da li ti smrtni slučajevi su direktno vezani za trovanje, sigurno da ima nekih uzročno-posledičnih veza, od toga je jedan naš državljanin koji ima ove srčane probleme, a ovaj drugi je turski državljanin koji izgleda, takođe pričam nezvanično, pao sa nadvožnjika usled panike. Evo, to je drugi ljudi koji su zbrinuti, ima ih 50-ak, su zdravstveno dobri i većina od njih je odvežena, otpuštena na kućno lečenje. Kažu neki zašto su neki pacijenti u Nišu, a neki u Pirotu. Vidite, pošto je u tom trenutku blokiran autoput, hitna pomoć je pravovremeno reagovala. Hitna pomoć je dolazila iz Pirota i oni koji su došli iz Pirota i pokupili ljude, vraćali su ih u pirotsku bolnicu. Oni koji su došli iz Niša nisu mogli da dođu do Pirota, nego su se vraćali u Niš. Nekoliko pacijenata, čini mi se dvoje ili troje, kasnije preveženo u Niš usled boljeg zbrinjavanja. To je čitava istina. Šta ste još pitali? Čini mi se da ste vi nešto... Ja sam pitala za autoput i za... Ne, vi ste pitali ko je odgovoran. Po zakonu o prevozu opasnih materija, odgovoran je transporter. To je u ovom trenutku, odnosno u ovom slučaju, Cargo Srbije. Nije čak odgovoran ni vlasnik robe koja se prevozi, to je Eliksir, nego transporter. Ali o tim svim činjenicama će se utvrditi naknadnom istragom.
ja sam danas imao sastanak sa tužilostvom, oni su pokrenuli istragu i naravno oni žele na osnovu svih relevantnih dokaza da kažu ko je odgovoran. Sve nas zanima ko je odgovoran. Niti smo mi zaduženi za istragu, niti za stanje putne infrastrukture. Ja se osjećam kao komandant zaštite, odnosno za vanredne situacije, pre svega kao gradonačelnik, odgovoran za dobro snabdevanje gradom svih javno-komunalnih sistema. I da negde nema vode, da je negde prljavo, da ne radi grejanje, da su ulice lokalnog karaktera u lošem stanju, za to se osjećam odgovorni. Za ovo se zaista ne osjećam odgovornim ni u najmanjoj meri, osjećam se odgovornim kao komandar štaba za vanredne situacije kako sam upravljao situaciju. Možda sam napravio jedan lapsus u kasnim večernjim satovima u nedelju kad sam rekao da je amonijak bez mirisa, misleći, hteo sam da kažem da je amonijak bez boje, pa vidim da to zlonamerno komentarišu u klupama skupštinskih, što je za mene, da kažem, sramota. Kažite, ljudi, šta nismo dobro radili? To što sam ja napravio lapsus, to je totalno bez veze. Posle toga sam imao još stotine uključenja, stalno sam svima vama bio na raspolaganju 24 časa dnevno, ne pitajući za koju televiziju radite. Bilo je mnogo televizija iz Bugarske i zaista nijednog trenutka posle toga nisam napravio lapsus. A sad se to izvlači iz stotinu mojih gostovanja kao nešto loše. Pa dobro, ako je to jedino loše u ovoj vanrednoj situaciji, neka bude.